Čitaoci britanskog lista Daily Mail osudili su stav vlasti Ujedinjenog kraljevstva i zemalja Evropske unije koje su se usprotivile odluci Rusije da prihvati plaćanje isporučenog gasa u rubljama. Putin je ranije najavio prebacivanje plaćanja prirodnog gasa zemljama Evropske unije i drugim zemljama koje su uvele restriktivne mere u rublje kako bi prestale da koriste dolare, euro i niz drugih valuta u obračunima. Predsjednik je dan ranije potpisao odgovarajući ukaz i rekao da će Rusija razmotriti neispunjavanje obaveza po gasnim ugovorima od strane neprijateljskih zemalja ako od 1. aprila ne plate u rubljama. Korisnici su u komentarima na članak ironično uporedili energetsku konfrontaciju Zapada i Moskve sa igrom kukavice. Evropska unija će prva trepnuti. Na kraju krajeva samo treba da otvore račun u Ruskoj banci, rekao je jedan komentator. Ovo je hrabar potez Putina. On je prozreo naš blef. Može li Zapad dovoljno brzo da pronađe novog izvoznika da preživi zatvaranje? Ili ćemo popustiti pod pritiskom i platiti u rubljama? Složili su se u odgovoru. Evropa će se predati kada svetla počnu da se gase. Rusija je jasno sve isplanirala i može to da priušti, pokušao je da objasni drugi korisnik. Ako Evropska unija odbije rusko gorivo, onda ćemo morati da kupujemo gas od Sjedinjenih država po mnogo većoj cijeni, a da ne govorimo o transportu. Nije najbolje stanje stvari. Plašim se da razmišljam o predstojećim računima. Čitalac je podelio svoje mišljenje.